Dosta vas pita gde odi, gde odi, evo ga odi, znači, vata ženske, pogledaj. Šta ti to, rasekao si se? Ne vezi. Ja ne mogu da verim, što je ovo ovako dobro? Ko je izmislio burek, taj kralj. Inače, ovo mnogi vi zovete vlog, naravno, ovo jeste vlog. 5 years later. I naravno, oprao sam ruke, da ne bi bili neki komentari, diraš kjera pa mazi, pa jedeš jaja. Znači, oprao sam ruke, majke mi, tako da, ljudi, tu su kesice, idemo sad da vidimo šta sam ja sve tu uzao. Znači...